reči, dete tako nikad nije nazvano, žargonski je rečeno u nekom tom kontekstu i ona je to prva počela da izgovara pre 3 dana. I onda se sad zapetala čitava ova tema oko deteta. Ona da nije izgovarala ono što je izgovoreno, ponovljeno u Dalilinoj emisiji, ovo ne bi bila tema. Imam dotičnu ubicu, da prekinemo ovu prostrakušu, nemam glas, neću dolaziti u radio, laže, započela je temu s radio. Što se tiče Maja bi korekcija ovdje, vratite svi ovu spodobu ovdje, slobodno si ta, ne da ćeš je gaziti, nego ćeš iznositi sve crno na bijelo od njoj. Mislim da je dobila instrukciju. Crno na bijelo od njoj, spodoba ova, pošto sam ja kažem na 3 mjeseca, što je i Darko rekao da udaram na produkciju, a ne učestvujem više. Spodoba ova, pošto sam ja kažem na 3 mjeseca, što je i Darko rekao da udaram na produkciju, a ne učestvujem više. Spodoba ova, pošto sam ja kažem na 3 mjeseca, što je i Darko rekao da udaram na produkciju, a ne učestvujem više. To me ne interesuje, evo spodobe neka priča, ova drolja.